Kandidati za odbornike sa izborne liste, svi za Kragujevac, Srpski pokret obnove, Liberalno-demokratska partija i simpatizeri ove dve stranke podsjećaju da je do vanrednih parlamentarnih, pokrajinskih i redovnih lokalnih izbora ostalo 20 dana. Zato će u narednom periodu u okviru mini karavana obići sve mesne zajednice u Kragujevcu i razgovarati sa građanima kako bi im predstavili ideje za koje se zalažu. Poznato je šta je program koji je nudio bivši gradonačelnik Veroljub Stevanović i u jednom delu on je uradio mnogo za Kragujevac. Ja mu odajem priznanje na tome, ali jednostavno počeo je da brlja, da greši, pre svega zbog saradnika i okruženja koje ima oko sebe. Nakon toga videli smo dve godine, godinu i po dana vlasti novog gradonačelnika zajedno sa nama i drugim koalicionim partnerama i videli smo i da i tu neke stvari fale, nedostaju, moraju brže da se odvijaju. Mi smo alternativa u tom smislu što nudimo nešto drugačije rešenja, nešto brža rešenja. Predstavnici izborne liste, svi za Kragujevac, SPO, LDP, kažu da građani sve potrebne informacije o predizbornom programu i kandidatima za odbornike mogu pronaći i na njihovoj internet adresi.